Dobro jutro, kako ste? Kako živite? Jeste zadovoljni? Kako, šaveno. Jeste zadovoljni životom? Šaveno. Nije li ono, a? Dobro jutro, jeste vi zadovoljni životom u Srbiji? Jeste zadovoljni? Dobro, a? Jeste vi zadovoljni s životom u Srbiji? Ja. A penzija kakva je? Slepačka. Ne može da se živi, a? Slepačka, da dobro. I šta predložeš? Imaš neki predlog? Nema. Ovdje nema rešenja. Nema. Kako ti živiš, drugarice, i tvoji roditelji? Jesi zadovoljna? A? Jesi zadovoljna životom u Srbiji, drugarice? Jesi zadovoljna životom u Srbiji? Kako žive tvoji roditelji? Kako živiš? Kako živiš, drugarice? Jesi zadovoljna? Nisi. Jesi zadovoljna, drugarice, životom u Srbiji? Zahvalna sam Bogu što živim. Zahvalna sam Bogu što živim. A, to dovoljno, a? To nije dovoljno. Dovoljno što te voze tramvajem, a to što nemaš što da jedeš, imaš knjigu. Još si na Beresti uzela iz biblioteke, mora da vratiš. Znači, ako to život, onda sam ja Romeo, a ti si Julija. E, zdravo druže, kako se osjećaš u tramvaju sada? Jesi srećan? Jesi srećan? Kako da budem srećan? Kaži šta da treba da se promijeni u ovoj Srbiji da bi bilo bolje. Kako vratiti dugove, dužničko ropstvo, kako smo to? Šta da radimo, ajde. Sa dužničkom ropstvom, kako dužničko ropstvo? Kako? Zemlja predlažu zadužena dužničko ropstvo. Pa šta da radimo, ajde, kako? Šta ti misliš šta da radi? Pa ja mislim da je sve otišlo naopako. Sve bogati se obogatili, a siromasi su se siromašili. Pa kako ćemo onda? I vozimo se tramvajem i oni kažu to je dovoljno. Dobro. Pa to nije dovoljno, trebaš i da jedeš, trebaš i da kupiš neku jaknu sebi, da odeš na more, odeš malo i do banje neke, a ne samo da kao da jedeš poparu i kačamak i to je život. Dobro, kako ti ove doselce otero sad? Pa narod je kriv, narod glasa i uvek misli da će biti bolje. U stvari, političari misle samo na sebe, a to ti je ono, moraš da radiš, mala plata i to, bolje je išta nego ništa. Čekaj, jesi ti za dos ili za naprednjaka? Nisam za nikoga. Ja nisam ni glasao za ovoga. Neću da mu kažem ime jer nije dostojan. Onda si glasao za Tadića? Jesam, za Tadića sam glasao. Pa to je dosovac. Nije, on je, glasao sam za čoveka koji je lep. Glasao sam za Borisa Tadića jer je lep čovek. Jebe, onda si zadužio sad, kako to? Mlađi, lep, zgodan, vole ga žene. Čekaj, a onda si zadužio? Nema veze, ali je lep. Jebi ga, onda nema veze. Ja za lepotu glasam. Bolje mi Tadić ide u svet nego neko drugi koji je ružan. Ja gledam po lepoti, a to, da li ima pameti, ne. Šta ja mogu, svi imamo mane i vrline. Čekaj, on nas je uveo u dužničko ropstvo. Jeste, ali Tadić je bio lep, volele ga žene. I ja ga volim. Na ne, voli Tadića. A mrzim ove sada. Jebi ga. Da kaže, ne možeš sve da imaš. I lepog čoveka i da ti bude lepo u životu. I da bude pametan. Da. Ne može. Bolje žene da vide Tadića na televiziji kao predsjednika Srbije nego tamo neki koji je ružan. Nego neki koji je pametan. Bolje. Bolje da bude ružan, lep, ali nije pametan, nego ružan, a pametan. Tako je. Tako. Bolje da vidim lepog čoveka. Šta vi mislite o tome, drugarice? Šta vi mislite o tome? Ko je da li je bolje lepši čovjek da vidimo na televiziji ili ružnoga? Zdravo, drugarice, kako ste? Kako se osjećate danas u ovoj zemlji? Jeste zadovoljni u ovom životom i tako? Kaži slobodno šta? I ovako je život kratak. Neće se ništa promeniti, ali ćeš barem reći. Barem ćeš ono što ti je u duši da kažeš, lakše ti je. Da, ne mogu sad ovdje, nije loš. Nisi okej, a? Srednje. Da. Kako se ti osjećaš, druže, u Srbiji? Odlično, hvala Bogu. A tvoji roditelji i to? Jesu se zadužili u banci? Ne, tamo imam posao. Nisu?
Dužničko ropstvo. Mate. A vi? Imate vi neki dug u banci? Dužničko ropstvo. Imate i dozvoljene minuse? Jeste prekoračili i dozvoljeni minus? Nego šta sam? Jeste? Uuu, a si se za... A ti, a ovo, to je njima dobro, tebi loše. No. Pa kad ti uđu prekoračenje, pa kamata, pa ovo, pa ono... Ajde ne sluti, beži kao. Zdravo, druže, kako se osjećate u tramvaju, drugarice? Druže, kako si? Super, sve super. Jesi zadužio se u banci, nešto? Ništa. Ništa? Dozvoljen minus je u dozvoljenom, nije prekoračio. Nije, nikad nikom nisam dugo, niti podugo. Evo, ova nema dozvoljen minus, ona ima knjigu. Ne. Čitaj knjigu, drugarice. Dobro jutro, kako se osjećate u Srbiji? Jesi se razočarala? Slobodno reci šta? Jesi ti razočarala? Jesi ti da se razočarao u Srbiju? Šta bi ti promenio? Bi ti promenio nešto? Kad je bilo bolje u Srbiji? Da li za vreme Tite ili Slobe ili ovih? Kad je bilo bolje? Kad je bilo bolje? To je sugestivno. To je sve relativno, a? Ne, sugestivno. Sugestivno. Da. A ti, drugarice, kako se osjećaš u Srbiji? Ona se nikako ne osjeća. Kako se osjećaš, druže? Da ne. Jesi ušao u dužničko ropstvo? Zdravo, zdravo, druže. Kako si? Super. Kako si? Šta ti misliš o uopšte ono, kako je se živjelo bolje? Da li kad su tvoji roditelji bili ili kad si ti sada? Ili je to isto? Isto. I šuplje prazno. Ovo je bilo narodni glas. Za sve nas, smej se, narodu treba smeha.